Večeras u Dnevniku jedno novo lice, novo ime za širu javnost u Srbiji, pisac i dramaturg Filip Grujić, koji je godinu za nama obeležio svojim trećim romanom zanimljivog naslova i onda opet iz početka. Filipe, dobroveče, dobrodošao u Dnevnik. Dobroveče. Pa evo za početak da te pitam zašto ovakav naslov, dakle vrlo je zanimljivo, a opet nije lako zapamtiti ovakav naslov. Još imate zapravo i ovaj zarez u naslovu. Mene je to podsjetilo na jednu knjigu Danila Kiša, Bašta pepeo. Da, da, da. Ne znam da li imate još neku asocijaciju koja bi mogla da poveže ovo. Pa, ja mislim, ja volim te zareze zapravo, jer nekako zarezi, pogotovo kad je nešto ciklično, kao što je ovaj naslov i onda opet iz početka, taj zarez mi nekako pruža na to cikličnost. Čini mi se kada je tačka ili kada je neka kratka reč, to je nekako ono stabilno, to je nekako jasno. Nekako je kao kamen stoji, a kada imaš neki zarez, nekako znaš da ima nešto što dolazi posle, znaš da... Postoji neki nastavak. Postoji neki nastavak, makar on bio kružni. Mislim, taj roman je zapravo roman o... iz ugla jednog mladića u mojih godina, znači između 29 i 30. Da, da. Koji pokušava da vidi kako će izgledati život u budućnosti, prisjećajući se nekako i preispitujući i njegovo porodično nasleđe i njegove prijatelje i veze i kako to sve utiče na drugo i pokušavajući da neko svoje mesto pronađe. Samim tim, nekako pišući ovo sam došao do toga da sve što događa, makar se završilo, se opet ponavlja. I to je nekako stalno. Dakle, neko kružno kretanje. Dakle, ja sam, čitajući ovu knjigu, niz asocijacija mi se pokrenulo. Ova knjiga je neka vrsta vašeg porodičnog vremena. To imamo već u književnosti u puno navrata. Dakle, u ovoj nekoj našoj skorijoj, da tako kažem, imamo Kiša, dakle imamo njegov porodični ciklus ili porodični cirkus. Imamo ceo niz Albaharijevih knjiga koje se bave tom temom. Imamo u skoro vreme objavljeni roman Đorđa Lebovića, Semper Idem, koji čak u naslovu podseća i na ovo što vi ovde pišete. Da li je to bila neka vaša ideja kada ste seli da napišete ovaj, inače, za srpske prilike obiman roman? Pa, nisam razmišljao o tome, zapravo ja to nekako i govorim u poslednje vreme. Čitao sam naravno Knausgora i njegove moje borbe, svih šest tomova i svih posle godišnjih doba, ali mislim, porodica je nešto što je kao sve prisutno. Ti ne možeš da baš nastaviš dalje ukoliko nekako ne pokušaš da nađeš odgovore tu, odakle si potekao. Mislim da imamo i porodične priče u našoj dramskoj književnosti, imamo i, mislim, prosto porodica je ono nukleus svega i odatle stvari počinju i odatle stvari i ti pokušavaš da upoznaješ sebe kroz to na koji način su ti mama ili tata pričali, na koji način su, mislim, ajde da počnemo od najbazičnijih, ono scena, na koji način ti je neko predstavio bombardovanje, ja sam 4 godine. Neko će da predstavi na jedan način, neko na sasvim drugi. To te oblikuje, na koji način ti je predstavio ljubav, na koji način ti je predstavio zaljubljenost, kako se s njom nosiš, na koji način ti je predstavio da li smeš ili ne smeš da pričaš o osećanjima. E sad ja, ajde dalje da ostanem na nivou nekog žanra. Da li vi ovaj roman na neki način da vidite kao neku vrstu onog bildungs romana? Apsolutno, naravno. Gde taj lik treba da prođe kroz sve te faze, da bi nekako raščistio sve odnose i sa dedom, i sa babom, i sa mamom, i sa tatom, i sa jednim vremenom. Pa da, mislim, sigurno je bildungsroman. Mislim, ja mislim da svaki roman, kod nas postoji taj termin kasna adolescencija, pa sad i bildungsroman se nekako, čini mi se, pomera, može do 50. možda godine da se bude bildungsroman. Znači, bildungsroman, roman o odrastanju. Ali, apsolutno jeste, jer kao da bi ti na neki način taj stepenik prešao da bi postao odrasla osoba, šta god to značilo i kako god i koliko god to odrastanje trajalo, ti moraš da prvo pogledaš svoj porodici, pa onda onome šta je proizišlo iz toga u oči i da kao ne da se razračunaš, nije pitanje kod mene razračunavanja, niti upiranja prstom u to ko je šta skrivio, pitanje je zvano ljubavi. Pitanje je priznavanja te ljubavi i prihvatanja ljudi takvi kakvi su, nevezano za to da li se ti slažeš sa njim u stavovima svakim ili ne. Znači ti si... E sad, pomenuli ste malo čas moju borbu, dakle, puno ljudi je čitalo to ovde, zna o čemu pričamo. Da li, ono što ljudi uvek vole da kažu, da li je ovo u stvari ono što se vama
zaista dešavalo u životu i da li su recimo ljudi iz vaše okoline rekli pa možda, možda ovo nisi morao da napišeš, možda si ovo mogao da preskočiš? Da, pa mislim moja borba i ovo ima jednu veliku ključnu razliku, a to je Knausgård je u romanu Karl Uwe Knausgård. Moj glavni junak se zove Andrej. I sad to automatski stavlja distinkciju da ti zapravo ipak praviš, i Knausgård je pravio roman od svog života, ali ti ukoliko staviš onako drugo ime, ti otvaraš sebi mogućnost da ipak neke stvari vremenski preokreneš, da neke stvari, iako se nisu dogodile, da se dogode zbog romana. Znači ja kad sam krenuo da posmatram roman kao roman, a ne kao autofiktivnu stvar, niti kao dnevnik, ja sam sebi dopustio da u dve osobe napravim jedan lik, da pišem zapravo roman, iako većinski stvari koje su u tom romanu jesu stvari koje ja poznajem. Mm-hmm. One se možda nisu nužno meni dogodile, ili jesu, ali ja sam drugačije pričao, ali one jesu stvari koje poznajem. I naravno sad postoji ta vrsta kako će one koje, prema kome je određeni lik konstruisan, čitati taj roman, to jeste strah. Mm-hmm. Ali to je strah pre objavljivanja. Da. I to je strah dok ne izađe roman. Kad izađe, to izašlo. Da. U romanu imamo nekoliko generacija, zapravo tri generacije vaše porodice. Tu ste vi, vaši roditelji i vaši, da kažem, baka, deda i tako dalje. Ali nema mnogo konteksta, rekao bih. Dakle, stvar je vrlo intimna. Pa šta mislite pod kontekstom? Pa ne znam, nema mnogo tog, da kažem, tog sveta okolo. Da. I držali ste se više onoga što su vaši odnosi sa tim ljudima. Zašto ste izabrali taj pristup? Pa, iskreno, za mene je to jedini mogući pristup, a to je da u ovom trenutku, ja sad imam 28-29 godina, znači ja ne poznajem svet u celosti, ja poznajem sopstveni svet. I ja ne mogu da krenem od neke široke slike, od nekog širokog vremena, da kažem ja ću da pišem o Jugoslaviji, ne mogu to. Moje znanje je suviše malo za tako nešto. Dakle, ja krećem od mikrosveta, stvarajući onda nadam se... Da, ja ovo pominjem zato što knjiga koju sam ja pomenuo na početku, dakle, ova Semper Idem, je nekako meni bila slična, dakle, to isto priča o odrastanju. Pa da, ali mislim... Ali na jedan potpuno drugačiji. Da, ali uzmimo i kontekst da je Leibović preživeo logor. Kad se preživi logor, neko veće znanje postoji nego kada se iz udobnog ručka izađe u Beogradu umjesto u Novi Sad. Tako da razlika je ogromna između mene i Đorđa Lebovića. Da, ja ću da se nadovežem na to, a to je moje pitanje, gdje je istorija u ovom vašem delu? Dakle, gdje se ona nalazi? Da li ona postoji ili je istorija samo su samo ti intimni odnosi koje glavni onak ima? Mislim, istorija je... milion stvari koje zapravo se događaju zbog nekih društvenih okolnosti koje su se desile. Mislim, ja kažem, moj deda, jedan je rudarsko dete, znači njega je rat stvorio. Znači, to je istorija jedna. Njega je Drugi svjetski rat stvorio, on je postao posle toga partizan i tako dalje, iz rudarske kolonije. Ali gde je istorija za vašu generaciju? Pa istorija za našu generaciju je, nažalost, još mnogo komplikovana i mnogo blizu. I mnogo nejasna. Mislim, 45. su se znali pobednici i gubitnici, makar u glavama, makar u javnosti. Uh-huh. A šta sad naša istorija? Pa, naša istorija je mnogo komplikovana. I mislim da je, mislim, kažem komplikovana zato što sa milion strana imaš informacije koje dobiješ o tome šta si, ko si poreklom, zbog čega si, ako gledaš svoje roditelje, kad su se oni rodili, sa kojim oni ideologijama, pa njihovi roditelji, pa mi, mislim, prosto, mi ne možemo da kažemo da ćemo imati ikakvu normalnu mogućnost za neko kao clean sheet, ono, za neku vrstu bijelog papira, kad se rodiš, pa se rodiš bez, ono, mislim, danas, kad se danas rodi, se ne rodi sa grižom krivicom zbog Grenlanda toliko. Da, dobro, da, ali zašto, ja sad malo naginjem na svoju vodenicu, sad ću da pomenem još jednu knjigu, kažem, niz asocijacija imam dok sam čitao ovaj vaš roman, pre, ja bih rekao, nešto manje od 30 godina, u to vreme jako mladi autor Vlada Arsenijević je dobio minulu nagradu, dakle, u jednom vrlo čudnom trenutku u kome je bila ova zemlja. Isto je bio tako mlad kao vi sad i ta njegova knjiga u potpunosti obeležila čitavu jednu generaciju. Naprimer, u toj knjizi je ta istorija vrlo prisutna. Ali u toj knjizi, ona je izašla 95. godine, 94. Ili 95. Dakle,
kontekst vremena u kojem je ta knjiga izašla, lako je pisati, mislim, ne lako, nego ću kažem, logično je pisati u tom trenutku o tome šta se događa i to nekako posmatramo kroz taj, kada kažemo, širi društveni kontekst, jer u tom trenutku se događa rat, u tom trenutku se događa vrlo jasna emigracija. Mm-hmm. Mi nemamo ovde jasnu emigraciju, iako ona je jasna, mm-hmm. ali nije jasno vreme. Dakle, vi imate, Andrej ima svog druga u knjizi koji isto... Pa koji ide levo, desno, napred, nazad. Koji hoće da emigrira, da. Tako je, hoće da emigrira, ali to su te emigracije sad koje ti pokušavaš da sprovedeš imenom i prezimenom svojim. Uh-huh. A ne samo odlaskom. I ti sada očekuješ da, na primer, očekuješ da u Njujorku zadržiš svoje ime i prezime. Mnogo je teško to. Mislim, i onda si stalno razočaran, jer nije da samo odeš, jer kao ovde je rat. Uh-huh. To je... drugačije. I samim tim, ja mislim da mi sada, odnosno ja sada kada pišem, intimni svet je jači od društvenog, iako je neodvojivo toga. Mm-hmm. Znači ja ne mogu da zanemarim niti šta se događa okolo, niti šta se događalo, ali biraš šta ti prirodno dolazi, u čemu da pišeš. Sada postoje naši svet, moj svet iznutra, moj svet koji poznajem od porodice, mm-hmm. prijatelja, i on je dominantniji. Da. Da li to znači da smo mi pasivniji, ne znam. Ali taj svet je dominantniji. Da, dakle, hoćete kažete da je u stvari ta stvarnost zapravo samo ono što ja osjećam i što vidim direktno. Dakle, ne ono što dolazi sa strane, što primam sa različitih medija kao ili... Kao kad je rat, naravno da ćeš pisati sve stvari iz ugla rata. Mm-hmm. Znači, sve ljubavne odnosi staviš ih u ugao zarađenih strana, u ugao rata imaš priču. Mislim, jača je priča u ratu. Mm-hmm. Jača je priča u jasno. A koja je danas glavna priča? Danas? Da. Pa danas je glavna priča, pa ne znam, mislim, jako, to je sad kao kad bi ti rekao bi ti jer sam na televiziji, ne, jer ja zaista znam koja je glavna priča. Da. Znači, danas je glavna priča ona o kojoj pričamo, a to je, za mene može da bude, znaš kao, kod Sally Rooney, koja je isto, da kažemo, spisateljica generacije rođene 90-ih, ali mm-hmm. u Irskoj, prosto ti pokušavaš da misliš o velikim stvarima, velikim idejama, ali ti se ljubav ispreči. Pokušavaš da misliš o velikim promenama, ali te zanima koliko ga prevario. Mislim, bazično naša priča danas je priča onoga što se događa oko nas. Da, dobro. Vi ste i, rekao bih, po zanimanju ste dramaturg zapravo i već ste, rekao bih, i nagrađivani na tom polju. Radite i na fakultetu dramskih umetnosti. Koliko je to vaše obrazovanje kreiralo zapravo vaš rukopis? Jer recimo u ovoj knjizi, ja bih rekao da više možda ima tih dramskih situacija nego sad velikih nekih opisa ili nekog rekao, sad promišljaju, naravno do toga ima, ali mislim da prevladava ovaj dramska komponenta. Da li je to, pa, znači to vama bliže ili prosto kako ste vi to postavili? Ili je priča sigurno, prosto uvodila? Sasvim sigurno utiče, jer prosto kada pišeš scenarij ili kada pišeš drame za pozorište ili scenarije za filmove, radnja je ključ. Mislim, na koji način ti praviš radnju, pogotovo u početku na osnovnim studijama, pitanje je stvarno radnje i aktivnosti, a ne pasivnosti. Ali uticala na mene svakako zato što ja priču posmatram kao ipak i dalje je nešto što nije toliko hermetično, nije mi toliko, ja ne znam da se, znaš ono kao free jazz, pa free jazzu nema pravila. Mm-hmm. Ja ne znam da se prepustim free jazzu, nego u meni stalno metronom radi. Mm-hmm. I ja na klik pišem i na klik, prosto vidiš ritmički ti nešto ne odskrče, sad možda bi to bilo dobro kad bi ga još zalaufao i kad bi se još pustio, možda bi to proizvelo nešto treće, ali ja i dalje znam šta je početak, šta je sredina i šta je kraj. Dobro, dakle mora da postoji neka struktura. Neka struktura i dalje mi je potrebna. Mislim da možda će doći trenutak kada ću moći da se prepustim, ali za sada i dramaturgija daje dobru strukturu u tome. Mm-hmm. Jer ti zaista osjetiš ritmički, e sad idemo ka spuštanju radnje. Mm-hmm. Idemo ka nečemu gde čitalac treba da se opusti. Da čitalac, ne da se opusti kao je treba da lagano, nego da predahne. Stalni, to je ti ritmički skokovi, predah, akcija, predah, akcija. E sad, taj posao, da kažem, na fakultetu, rad sa ljudima koji su kreativni, kako vam to izgleda, dakle, kakvi su ti ljudi, kakvi su vam ti studenti? Jel vi sad možete recimo njih da razumete bez obzira što je mala razlika u godinama? Jeste slični ili su oni sad neka potpuno nova generacija sa nekim novim
osjećanja sveta? Mislim da je zanimljivo to zato što prijem postoji ta vrsta uloge koju svako preuzima. On je ulogu studenta, ja ulogu profesora. I onda ne postoji ta kao kad bi se sreli sada na kafi, pa da je bez tih uloga koje igramo, ili ovdje uloga voditelja, uloga gosta. Ali ono što je meni fenomenalno je što ja kroz njih zapravo neprestano radeći na njihovim radovima, mi jesmo generacijski bliski, mi se srećemo u gradu. Mislim, ja imam 28, oni imaju 20. Tako da mi jesmo bliski generacijski, ali postoje naravno različite stvari, jer kao 8 godina u 20 im je mnogo. Ali rad na njihovim radovima zapravo meni pruža mogućnost da radim na svojim radovima. Bukvalno. Jer kao ti stalno čitaš tekstove, ti znaš da je nemoguće pisati bez čitanja. Da. Suštinski je nemoguće. Zato što ti otvara stvar kad god vidiš, ja uzmem Dostojevskog sada, na primjer, i vidim deo u Idiotu koji mi se ne svidi. Zaokružim i kažem da li je ovo Dostojevski napisao jer se bojao da nećemo razumeti. Znači ja se svađam s Dostojevskim ne zato što mislim da sam bolji pisac, nego što vidiš kad čitaš tekstove gde je ko i zašto uradio. Da, da. A sa studentima je predivno jer ti stalno onda ostaneš u toku. Ja gledam svoje starije profesore koji su neprestano u toku zapravo sa tim šta se događa zbog toga što rade neprestano sa mlađim generacijama koje donose neke nove senzibilitete. Da, mi živimo u komplikovano vreme i preko još komplikovanijoj zemlji. I sada se puno govori o tome, o tom aktivizmu. Dakle, da li su mladi dovoljno aktivni, nisu aktivni, da li bi oni mogli nešto više da urade od ovoga što rade, da li bi trebalo da hrabrije stupe na tu scenu. Kakvo je vaše razumevanje tog, ajde da kažem, procesa? A šta vama, recimo, znači hrabrije stupe na scenu? Jer ja ne znam, kad ti pitate, ja ne znam zapravo šta to znači. Da, to je dobro da ste me pitali. Pa mislim, dakle, da možda glasnije čujemo njih, dakle, kako oni vide neke stvari u ovoj zemlji. Pa, mislim da je odgovor na to pitanje, ja mislim da postoje studenti i uvek su postali studenti koji su i 90-ih i sada koji glasno govore neke stvari. Mislim, od svih protesta do sada, od 2012. kojeg sam ja prvi glasanja, uvek su postali studenti koji su neki glas imali. Ja samo mislim da mora da postoji neki konkretan plan i neki konkretan program da bi se neko na to što je nakačio. Ako se očekuje studenta da oni budu taj plan i program da donesu, onda možda je to odgovor. Možda ja ne znam tačno koji su, možda je tu neka aktivnost potrebna da se tačne i jasne stvari. Ali da li se očekuje studenta da donose plan, da revitalizuju zemlju svojim planom ili da prate nečiji plan koji ipak pa da podržavaju? Šta je ono što ali bi se očekivalo? Ali ajde da kažemo ovako, dakle, šta je ono što je ljudima danas važno, dakle, koji su, da kažem, između 20 i 30 godina. Šta je ključno? Šta je ključno? Je li ključno ovo delimično opisano kod vas u romanu? Dakle, kako bih rekao, to je jedan normalan, jedan intimni svet zaljubljivanja, odljubljivanja, druženja, zabava. Mislim da nije to. Ključno je za 20-30, vratno i posle, ključno je da postoji nada. Mislim, suštinski. I da postoji vera da je nešto moguće. Dakle, mi imamo ovde jedan problem apsolutnog demoralisanja, gde imaš osjećaj da je plafon prenizak, da šta god da uradiš će se na istom završiti i da ne postoji mogućnost da ti ili da grupa ljudi ili da veća grupa ljudi napravi neku suštinsku i zaista promenu. Jer toliko puta demoralisan i toliko puta nekako stalno, mislim, ok, da li je to stvar našeg mentaliteta, ne znam, da li je to stvar karaktera, ni to nisam siguran, ali postoji ta jedna dubinska potreba za verom u nešto i ja, kada bih znao kako se ona sprovodi, verovatno bi nešto i uradio, ne znam. Da. Znači, ja samo sam, recimo, na ličnom nivou sam osjetio da je nešto moguće kad sam sad bio u Americi da snimam film. Ne zbog Amerike, nego zbog toga što sam sebi dokazao da mogu potencijalno da, ako se dovoljno uprem da nešto uradim što sam od uvijek mislio da je nemoguće, što mi delovalo samo kao san za ono, ako se dovoljno uprem možda ću uspjeti. I mislim da to, ako se dovoljno upreš da ćeš možda uspjeti, nekako je kod nas jako nestalo. I ne postoji vera da će se nešto zaista promeniti. Da se nešto može promeniti. A da li je, vraća se sad na onaj deo malo pre o tim migracijama,
A kako je vaše osjećanje? Da li su možda ljudi nekako digli ruke od ovog ovde? Dakle, mislim, od migracije ili od ovog? Ne od migracije, ne, nego od ovog ovde. Dakle, prosto je sad jedno drugo vreme. Dakle, 25 godina ranije ljudi nisu mogli da odu nigde ili su pod vrlo teškim okolnostima mogli da odu iz Srbije, pa su možda bili borbeniji. Dakle, danas nije neki problem otići. Je li to neko glavno osjećanje? Dakle, da ljudi prosto kažu, ok, ako ovde nije u redu, pa mogu da odem bilo gde. No, ne bih rekao da su digli ruke. Možda je samo stvar tiša, možda samo nije glasnija i srčanije, možda samo im postoji zaista, znači nisu digli ruke. Ja sad sam evo da je emisiju na Radio Beograd i tamo ugošćavam mnoge mlade i starije ljude, ali sad sam imao goste koji se bave medicinskom fizikom. I oni su obojica svršili svoje doktorate u Americi i Nemačkoj. I vraćaju se ovde ne zbog toga što ovde je dobro, nego uprkos tome. Dakle, ako je to dizanje ruku, ja ne znam šta je, ali da, to nije nešto gde ćeš udarati u šerpu i reći ja sam se vratio. Da, nego ćeš nastaviti da radiš. Znači, to je uprkos. To je kao ono sa, ko je rekao, ono da voli zemlje koje i narode koji žive uprko svojim vladama. Da. I koji se trude uprkos. Dobro, a da li to možda, Italija recimo više. Da li ovde možda ljudi nemaju, kako da kažem, možda nemamo ni dobru sliku. Možda se ponekad čini da su stvari mnogo gore nego što izgledaju, a recimo da je i ova vlada koju imamo već 12. godinu uradila puno dobrih stvari za generaciju koja raste. Pa ne bih rekao tako, definitivno. Mislim, jer svakog dana slušamo Biosens centar, pomažemo nauku, stipendije. Ne, ova vlada dolazi do ljudi. Je definitivno dovela do toga da se ta nada zatre. Mislim, tu nema apsolutno nikakve dileme. To je, kako kažem, ova vlada jeste jedan od razloga zbog čega si ti hoćeš da nemaš nade. Tako da ne mislim da je to, ali opet, da, definitivno nije pomoglo. Da. Kažu mediji koji su malo analizirali, nema toga puno, nažalost, kod nas, koji su recenzirali vaš roman, kaže ovo je prvi roman koji predstavlja tu generaciju milenijalaca. Kako vi to razumete, takvo svrstavanje? Generaciju milenijalaca? Pa da, kao to je glas, vi ste glas milenijalaca. Da, pa mislim da je to opet nezgodna stvar biti kao glas nečiji jer ne znaš o čime govoriš, ali ono što mislim da glas milenijalaca jeste jedan glas koji nije do kraja jasan. I to, mislim, milenijalaca, odnosno ja sam nekako na kraju, da kažemo, tih milenijalaca po godinama. On nije jasan, ali nije ni nepostojan. Dakle, mi pokušavamo da pronađemo glas i to je, čini mi se, glas milenijalaca. Pokušaj da se pronađe, pokušaj, znači stalno neki pokušaj. Pokušaj da se pronađe svoje mesto ovde ili napolju. Pokušaj da nađeš neki glas, da ga oblikuješ, da nađeš u njega neku misao. Pokušaj da ne srljaš u neke stvari samo zato što te srce tamo vodi, već da ne napriješ neku grešku koja je možda pravljena u nekom trenutku, već da pokušaš da objasniš sebi neke stvari. Tako da ja mislim da taj naš glas je u silnim pokušajima. Ja se nadam da će se on oblikovati jednu konkretnu misao ili konkretan poziv za akciju. Dobro. Još ono što se o vama zna i znaju ljudi, dakle vi ste pola Novi Sad, pola Beograd, dakle do 18. godine, ili tako, ste živjeli rođeni ste živjeli u Novom Sadu, posle toga ste došli u Beograd na studije i sad živite ovde. Kako sebe tu doživljavate? Jel postoje, ja bih rekao, postoje značajne razlike između života u Novom Sadu i Beogradu? Da. Postoje definitivno. I razlika je u mentalitetu. Razlika je u tome što, ok, ja sam došao ovde na studije i samim tim ja sam sad zapravo prvi put suštinski kad sam došao u Beograd upoznao ljudi cele Srbije, suštinski. Da. Dakle, na moje klasi od 10 ljudi jedna osoba bila iz Beograda. Dakle, jedna osoba, Gornji Milanovac, Užice, Čačak. Dakle, za mene je Beograd zapravo kad sam došao bio prvo upoznavanje sa Srbijom. Što se tiče Novog Sada ili Beograda, ti kad jednom odeš iz grada, ja mislim da ne postoji mogućnost da se vratiš. Na isti način, da samo nastaviš život. Koliko god bilo, makar je bilo 36 minuta vozom sada, ili sat i po rani, ili tri, kad sam ja išao na faci, da se pa je 300 putova voz. Ali ne postoji mogućnost da prosto se vratiš isto. Ja sad kad odem u Novi Sad, za mene je više Beograd moj grad nego što je Novi Sad.
I, da, šta kažu drugari? Dakle, ja čak znam puno ljudi, naravno, u Novom Sadu, neki baš i ne vole Beograd, rekao bih, zbog da, toga. Da, ali kao... svi moji drugari su otišli iz Novog Sada. A svi su otišli? Ajde, tako kad smo već kod migracije ili migracije, znači svi su otišli ili u Beograd ili napolje. Jedino je moj imenjak Filip Grujić, DJ, je ostao u Novom Sadu. Je li tako? Tako je. Znači, ali postoji ta, uvek je tako, iz manje sredine u veće i onda iz većih u još veće. Da. Ali samo Novi Sad ima tu tendenciju još možda veću u odlasku ka Beču, ka, zbog te neke, ka Budimpešti, Beču, zbog mogućnosti razmene, zbog Austro-Ugarske, šta je to već. Da. Ove, bilo ranije, tako da većina ljudi je tako otišla tokom studija. A da li je, evo sad, Novi Sad, sad mi pada potpuno jedno pitanje ovako off topic. Odrasli ste u Novom Sadu, jel Novi Sad, kažu Vojvodina, dakle, to je jedna multikulturalna sredina. Jeste. Dakle, multijezička sredina. Kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Jel ste vi kroz to prošli, mislim, imali ste sve te dodire sa svim tim, rekao bih, drugim jezicima, ljudima, ili se nešto drugo dešavalo? Pa, jesmo, suštinski mi imamo i pozorište na mađarskom jeziku, ali tako, u Ujvedeki Sinhaz. Ali, da, to je sve, da kažemo, priča. Svi žive zajedno, svi tako i tako. Koliko su te zajednice povezane? Pa, ili samo žive jedne pored druge? Kažem, to je ta priča. Svi kao imaš 27 jezika i tako dalje. Ja ne znam nijedan od tih jezika. Mislim, Mađari pričaju srpski ili mađarski u Senti. Neki ne znaju da pričaju. Da. Dakle, segregacija je, i jezička i ostalo je ogromna. Tako da, ja mislim, to, taj život zajedno, on jeste uslovljen, da kažem, i nekom istorijom koja je bila tu na tim prostorima. Mm-hmm. I zaista, ali ti imaš čisto slovačka sela, imaš čisto mađarska sela, imaš... Da. Jako je zapravo mali broj mesta koje su, čini mi se... Izmešane. Toliko izmešane. I ti, mislim, ti i kada, bilo gde kad odeš zapravo, u Malme da odeš ili u Göteborg, ti imaš tačno odvojene, da kažem, Jugoslovene, odnosno iz Bosne, Srbije, iz emigracije, imaš odvojene Arape, i prosto ne postoji spajanje, mislim, ni u Novom Sadu, ali ni u nekim drugim, ni Malme, ni Göteborgu, gde god sam bio tih mesta, vrlo je jasno, i onda taj da kažemo, to podizanje do toga ti budeš deo grada, je mnogo, mnogo teško. Mnogo teško. I negde sad, pred krajem ovog razgovora, vi ste ove godine uradili još jednu vrlo zanimljivu stvar, malo čas ste pričali o tome da je to nešto što ste mislili da je nemoguće, pa ste izveli, dakle, to je taj dokumentarni film koji ste snimali o tom putovanju jugom po Sjedinjenim Američkim Državama. U kojoj fazi je taj projekat i šta ste naučili iz njega? Da, pa snimali smo sada od jula do septembra, smo putovali 2 meseca jugom, koji je prvi proglašen za najgori auto 80-ih u Americi. Koji ste kupili tamo? Koji smo kupili tamo jer nismo mogli da uvezemo odavde. Bili su problemi na carini ogromni i mi smo onda u Pensilvaniji od jednog para iz sela Pensilvanije kupili juga i sa ekipom, znači sa Aleksom Borkovićem, snimateljem, Aleksandar Blažićem i Ivanom Finci, koji su radili zvuk u 2 perioda, i ekipom iz Njujorka smo zapravo putovali kroz 23 zemlje, kroz Ameriku. Mm-hmm. I na neki način pokušavali pod jedan da shvatimo zašto je proglašen za najgori i kako je sad to što je bio proglašen za najgori, kako je on postao jedna dobra, dobra priča danas u Americi. Jer juga danas, kogod vidi juga, on prilazi tom automobilu. Mm-hmm. Tako da ta više priča, nešto je bilo jednom najgore, sad je postalo, nemo kažem, najbolje, ali sa jednom... A šta je vama bila inicijalna stvar? To što ste čuli, recimo, da je on proglašen za najgori automobil, ili ste imali u detinjstvu, svi su vozili jugiće, pa kao naravno, tom... Naravno, je... ja sam odrastao u jugu. Jel mislim, tako? Lična motivacija potiče iz toga, ja sam odrastao u jugu, moji roditelji su do 97. Vozili juga, oni su putovali, imam slika... ono moguće aleta ispod Eiffelovog tornja sa jugom, koja mislim da je moja mama napravila. Da. Oni su se i 97. U tom jugu, nije to, ja to volim da kažem, u tom jugu razveli, ali nisu, ali to je prosto jedna... Dobro, jedna, znači deo isto te intimne istorije. Tako je, deo intimne istorije koja postaje kolektivna čim postoji jugo. Znači, kao ti imaš jugo koji spaja te stvari u jedno. Svi imaju neku, u Srbiji ili Jugoslaviji imaju neku istoriju sa jugom. I jel povezuju Americi jugo sa današnjom Srbijom? Ne. Jugu povezuju sa
starim evropskim automobilom koji je smešan. Je li tako? Tako je. I koji je smećan i drag. Znači, nema nike veze s Srbijom i Jugoslavijom. Sa Jugoslavijom još da. I kada to završavate? Šta je plan sa tim? Sad je u procesu montaže i nadamo se da će do jeseni biti na festivalima sljedeće godine, a da će 2025. nadamo se biti na televiziji. Odlično. Hvala vam na ovom razgovoru i želimo vam da dođete i kada napravite, završite film ili sa sljedećom knjigom. Hvala vam još jednom. Hvala na pozivu. Gledali ste Dnevnik i sutra smo sa vama u 7:30. Ostanite uz program Nove.